Ogi Evropa kaže, Marko Korn kad počne da svira moderni metal. Marko Korn. Pa što, jedino da mu kažem, sometimes I cannot take this place. Odlično, bravo. Zašto Marko Korn posle onog blama na Euroviziji nije zauvek zabranjen na svim televizijama? To reče neizuzetan. Stvarno si neizuzetan. To je elementarno nepoznavanje estetike je zabrinjavajuće i ja bi pozvao nekog doktora da ti to pogleda. Kaže ovako. Moma ludilo, moma donja crta ludilo. Kad tad više neće imati šta da se pita na konferencijama, pa će novinari da budu u fazonu pitanje za doktora Korna, šta vam tačno dođe Marko Korn? Dođe mu nekih 100 evra, ali nadam se da je zaboravio. Calm after the Tim. This guy is like serious version of Marko Korn, San Remo 2019. godine. Ju vidi, stvarno liči. Lep čovjek, izuzetno lep čovjek. Odsutna, nemam ambicije. Marko Korn cipela, najbolja pesma koju je Srbija imala na Euroviziji i ne znam odakle dolazi idealizovanje Marije Šerinović. Bravo, nemam ambicije. Konačno je, drago mi je da na Twitteru ima i pametnih ljudi. U malom procentu ali ima. Kad god želiš, pošalji nešto u inbox i mogu da ti pošaljem 20 evra. Marko Korn kad razvije specifični, ekstravagantni stil oblačenja. Marko Korn Korn. Može. Marko Korn kad mu kosa ima praktičnu svrhu, Marko Ozon. Marko Korn nakon bodybuildinga, Marko Korn. Sve tačno, savršeno. Momci, zadovoljan sam, nastavite, svaki dan hoću nešto ovako, jer mi to prija. SVC Srbija 2023. BTS, Look Black Music, a njen komentar na to je Bruka, Marko Korn bio umjetnik za ovo. Pa kako sad da ti kažem? To je da me u istoj rečenici i pohvališ i pljuneš. Malo je to bez veze. A naročito je bez veze izražavati ovako, znaš, pričati loše o našem predstavniku, jer on je ipak naš, kao za početak. I drugo je jako talentovan muzičar i fantastično isproduciran. I opet ista stvar, kao stranci reaguju bolje nego naši hejteri. Umrećete u hejtu. Uvijek mi je mnogo zabavno kad ljudi koji misle da su iznad drugih ne dobiju ono što žele. Sjećam se kad su operacija Triumf srali 2009. kako su oni kvalitet, kako su bili besni kao risk kad ih je pobedio Marko Korn koji se za Beoviziju prijavio iz jebancije. Apsolutno tačno. Sad, baš iz jebancije, da. Ne iz jebancije, ali i da. Prijava je bila, moja ideja bila, eto tako da kao nešto pokažemo malo kako to može da se priđe i neformalno i iz jebancije, da, nije bila namjera da se pobedi, no eto, dogodilo se. A momci iz operacije Triumf su de facto bili sjajni izvođači. I uopšte nema to da, kao, oni su bili kvalitet, pa jesu bili kvalitet. Samo što nekad ta vrsta kvaliteta nije ono što treba. I to se dešava. Znaš, kao, slati najboljeg pevača koji jedna država ima na Euroviziju je kao ono kad obučeš najbolje što imaš da odeš kod doktora. Mislim, nije pogrešno, ali nije nužno ni neophodno. Marko Korn je sa 23 i 25 godina radio na pesmama Bunda Bunda, Idemo na Mars i Kralj kokaina. Tačno, jeste. To sam radio na početku. Zatim, evo, piše još drugih odgovora. Onda je jedan od odgovora je Respect. Drugi odgovor je Ne zaboraviti desna ruka roštilj. Wall of 90s sound. Pa jeste, radio sam svašta. Mislim, ima to još pesma koja ozbiljno znate. Gostujem, kaže, ako navijete kosu slamčicama, možete izgledati kao Breskvica ili kao Marko Korn. Pa u zavisnosti od vašeg rodnog opredeljenja možete da birate da li ćete izgledati kao Breskvica ili kao Marko Korn. Ja više volim da izgledam kao Marko Korn, ali siguran sam da Breskvica više voli da izgleda kao Breskvica, a vi po svojoj volji. Frizerka mi je na moru. Trenutno bi mi i Marko Korn zavideo na frizuri. Slika ili se nije desilo. Znaš pravila. I to je to.